Sve si me obalavio. Šta sam? Obalavio. Imaš venu opet to tu. To kad vidim, smučiš mi se odmah. Majke me. Čak bezobrazno od se. Bezobrazno. Šta? Šta? Sad se sjeti. Šta? Kako mi je drago što sam se sjetio ovo. Šta? Pa kaži. Aj malo. Boga, ne mogu ti ovako pokazati. Bez ojban, sve odbrinja. Boga. Moraš brzo je Rakovića. Ne mogu da idem napolje, hoću da ležem još malo da se odmori. Nećemo napolje. Hajde pa. Idi ti. Evo ću jaki. Ne, stvarno ću se odmorim pre live. Evo. Ajde. Rekao ti ću se odmorim pre live. Možda ti kažeš. Ja. A šta da mi kažeš? Hoćeš. Šta? Vidit ćeš. Ovako. Reći da poslije. Ti sad lažni trepavce na to. Šta? Ja sad lažni trepavce na to. Ne. Aj, ne sad. To nije lažno. Sad ću kada. Aj, sad mi... Marš! Kako si... Straš. Moraš priznat da je dobar, znaš. Jel ne? Šta me gledala? Pičko. Ti si pička. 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 Puta će pa šuvkaš me pa. Ti si pička. Ti si pička. Ja kosa, izvini. Majmune. Ti si debil. Ti si veći. Ti si veći. Tu sam te riješio. Meni. Se riješio. Radvo. Ja se igram, pa moram ostati te igrati. Pa vi ste bili pravi. Šta? Znam, pa nisam je prekrila, nego sam je namestila ovako. Na rame mi je došlo.
Ne, to sad, mahinalno. Sve se čuje, ali nikad ne otvijem. Mahinalno sam je pokrila. Evo ti ovo gore, to ti je bubica. Pa da, tonac. Sve se čuje. Da, pa znam. Ali je generalno zabranjeno. Pa znam, nametala sam je ovako ovde i ono. Jako glasno. Znam. Ćao. Što je natirao? Što je da me pustiš da spavam.